Zdravo svima! Tema današnjeg videa je jednostavna i tiče se toga kako da našminkate ten nakon odmora, dakle kada ste preplanuli, i kako da sakrijete neke flekice, ali i da naglasite blistavost i tu preplanulost na najbolji mogući način. Ja sam prvi put kad sam krenula da snimam ovaj video, krenula da snimam potpuno bez našminkanog tena, međutim onda je moj korektor odlučio da se negde otkotrlja i nisam mogla ga pronađem u sred videa, i da to ne bi bilo onako sečeno, glupo, ja sam odlučila da snimim samo nastavak gde već imam tanak sloj tečnog pudera, ali ću vam objasniti sve korake i šta je bitno, pa onda nastavljamo dalje zajedno. Prva stvar je, kada se vratite sa odmora, kada ste preplanuli, tečni puder koji koristite vam apsolutno uopšte ne odgovara. I tu imate dve solucije. Jedna je da uzmete i od svog tečnog pudera koji koristite, zamolite u prodavnici, vam daju tester najtamnije nijanse, i da onda u odnosu 2:1 pomešate vaš tečni puder sa tom najtamnijom nijansom da biste dobili neku tamniju boju. Ova opcija nije najbolja, zato što ukoliko niste vešti da odredite boju i da smućkate nijansu koja je baš za vas idealna, onda može da se desi da vam boja bude malkice različita, a to ne bude to. I zato uvek savjetujem, kada se vratite sa odmora, ako imate potrebu da koristite tečni pudar, ako ništa kao zaštitu, da onda uzmete i da kupite neki jeftiniji i povoljniji od onoga što inače koristite, ili neku drugu vrstu, i da prosto u tom periodu kada ste tamni imate neki drugi tečni pudar, taman da isprobate neki drugi, ali i da imate onu idealnu nijansu koja vama savršeno odgovara. Ja sam inače od Lumsa dobila divne tečne pudere, ovo su novi njihovi tečni puderi koji su sa efektom matiranja, ali su takođe tu da hidriraju kožu, i bukvalno im je takav efekat, bar ono što sam ja 3-4 dana koristila. Jer sada sam tamnija nego nakon prvog letovanja, i sada ni prvi ni drugi tečni puder koji sam koristila mi ne odgovaraju u potpunosti, tako da sam sad uzela njihovu najtamniju nijansu iz palete, koja je neka moka nijansa i koja se, kao što vidite, savršeno stapa sa ostatkom tena. Nekako mi deluje za sada da je ovaj tečni puder, koji je za svaku preporuku, pogotovo u odnosu na Lumsove cene, ja dosta volim njihove proizvode jer odnos cene i kvaliteta je odličan, tako da, eto, vredno isprobavanja, kažem za sada, za moje iskustvo, meni se dopada. Efekat mu je takav da ostavlja blistavost, ali zaista se lice manje prosijava, što ne znači da se ne prosijava apsolutno, dakle prosija se svakako čelo, ali manje nego sa nekim koji je dosta masniji. Šta radite kada je tečni puder, nanošenje tečnog pudera u pitanju nakon letovanja? Ja sam se inače vratila sa letovanja sa dosta flekica, kao što ih vidite i sada nakon sloja tečnog pudera ih imam, ali su one dosta vidljive kada nemam nikakav tečni puder. Ono što ideja jeste, prvo uradite tanak sloj tečnog pudera po čitavom licu. Ako koristite tečni puder koji matira, dakle dobro utrljate četkicom ili beauty blenderom, ja ne volim nanošenje tečnog pudera prstima, zato što onda rizikujete da previše tečnog pudera utrljate kao kremu, smanjujete mu pokrivnu moć, a i previše ga utrljavate u lice, što po meni nije ništa dobro. Tako da u suštini ja volim da ga nanosim četkicom, jer su četkice meni higijenske od beauty blendera, dakle nanosim ga po čitavom licu, kružnim pokretima, lagano, i stanjujem ga najviše što mogu na delovima gde nemam flekice, i ostavljam malu količinu na ruci, kao što sam ostavila, da bih se vratila i sa tom količinom prekrila flekice. Zašto? Zato što kada se vratite sa mora, iako vam tečni puder koji koristite ne odgovara, korektor koji koristite vam tek neće odgovarati, jer taj korektor je previše svetao. Možete ga iskoristiti ispod očiju kao highlighter, ali, odnosno za naglašavanje kontura, ali neće vam odgovarati za flekice, i da ne biste imali bele tufne, uvek je preporuka da to uradite tečnim puderom. Tako da nanosite tanak sloj tečnog pudera svuda, posebno obratite pažnju na delove gde imate inače depigmentacije, oko nosa, iznad nausnica, ukoliko recimo skidate nausnice pa vam se od sunca pojavi tamno, ja zaista dobijem bukvalno kao brkove tamne kada se sunčam od stalnog skidanja nausnica godinama, jer je tu koža malkice oštećena, i kao što vidite imam ovde jednu flekicu koja je nastala kada sam izgorela još na planini u junu, tako da od tada se nije u potpunosti oporavila. Naredni korak na koji prelazim jeste korektor, i tu koristim onaj klasični Essence-ov korektor koji koristim inače na podočnicima, samo u manjoj količini, jer kako sam tamna, podočnici se manje vide. Koristim ga u trouglu i prosto ga spuštam, dakle, u trouglu na sam vrh jagodice.
čistim čitav ovaj deo ispod senke da bi mi bila preciznija linija. Spuštam do dole zato što ću na tom delu stavljati jedan divan highlighter koji mi je trenutno zaista došao u favorite. Dakle, malu količinu korektora, ako ste crni, verovatno su vam se podočnici dosta ublažili kada ste tamni. I kao što vidite kako hvata ovaj tečni pudar svetlo, tako se lepo presijava, dakle ostavlja tu neku blistavost. Možete staviti ovaj korektor malkice i na ove nazolabijalne borice da biste ih ublažili, ali ne previše da ne biste imali dve svetle tufle, nego tek toliko da spojite sa ostatkom šminke. Naredni korak koji radim, da bi sve bilo prirodno i da bi zadržalo tu blistavost, ali kao što vidite još uvek ne prekrivam fleke jer će to doći kao poslednji korak, jeste da uzimam tečni korektor, odnosno tečni highlighter, koji može da bude i primer i highlighter i neka vrsta bronzera tečnog, on se inače zove liquid bronzer, ali po meni je više highlighter, bar ova nijansa koju ja imam, ovo je 201, on je onako zlatkast divan i sad ću vam pokazati otprilike kako na ruci to izgleda. Ja ga koristim za više namena. Koristim ga, vidite kako se fino presijava, dakle zaista je pre highlighter nego što mi je bronzer. Ja ga koristim na nekoliko načina, odnosno isprobala sam ga na nekoliko načina. Jedan je da ga dodam malu mrvicu u tečni pudar da bi mi čitavo lice bilo blistavo i presijavalo se. Druga je da ga možete pomešati malu količinu sa kremom dnevnom, nakon što ste naneli blagi sloj kreme, stavite malu mrvicu u onu drugu količinu kreme kojom ćete samo dati blistavost i prosto bez tečnog pudera, bez ičega da se da tako izađete na ulicu, naravno ukoliko nemate flekice, neke izbučine od bubuljica i tako dalje, možete ga koristiti kao bazu za senku i ja ga kada stavljam ovakve senke koje su zlatne, bronzane i tako dalje, stavim kao bazu da bi dodatno istakla pigment senke i da bi učinila postojanijom. Možete ga staviti na usne, na centar usa, na privučete svetlost, bilo da koristite olovku ili karmin, dakle stvarno je više namenski, ali kažem, ja ga više koristim u svojstvu tog highlightera, koga mogu da stavim nekad i kao primer, ali najviše mi se dopada upravo to, kao baza za senku i kao highlighter na čitavom licu. Šta radim sa njim? Da bih imala taj efekat slivenih boja, jer kad ste preplanuli, kada želite da izgledate samo sveže, čak i kada ste beli, nema veze sa preplanulošću, uvijek je dobra ideja da vam se, da sa istom četkicom radite više radnji, jer ćete na taj način spojiti proizvod i učiniti da oni izgledaju sliveno. Tako da ja sada malu količinu, istom onom četkicom kojom sam nanosila tečni puder, malu količinu stavljam na najistaknutiji deo jagodice, preko onog dela gde sam nanosila korektor, dakle utrljavam ga i kao što vidite kako se on sija na tom delu onako samo suptilno i lepo, takođe na najistaknutiji deo jagodice i s druge strane, malo u ovaj centralni deo lica sa ostatkom da privučem svetlost, centralni deo nosa, vidite kako lepo pokupi svetlost, i možete naravno, vidite ovaj deo kad se nasmejem, lepo izgleda nekako sveže i jedrije, a samim tim nekako i podočnjaci deluju ublaženije. I možete iznad gornje usne, ukoliko želite taj puni efekat, i po centru usana za taj malo napućeniji efekat usana. Ja sam još uvijek nekako otečena, pa onda stvarno mi ne treba više dodatnog volumena nigde. I ono što je naredni korak koji radim, dakle nakon što ste naneli highlighter, pustite ga malkice se upije, ukoliko vam treba malo konture, ja dodajem bronzer, ja nisam inače ranije bila osoba bronzera, ali kada pocrnite, to je jako bitna stvar, kada pocrnite, pogotovo kada precrnite u licu, vama se nekako konture lica mnogo ublaže. Prosto, nekako delujete kao da nema, znači nekako vam se sve spoji, jagodice, oči, sve, i onda nemate onako definiciju lica skroz, da biste je povratili, uzmete malu količinu bronzera i prosto tom igrom svetlosti vratite konturu lica, čak i ukoliko je lice tamno. I ja sada koristim bronzer samo na ovom delu da malo istaknem jagodice i da deluje malo mršavije, dakle ispod same jagodice, ali ne idem preko highlightera jer želim taj efekat naglašeniji, vidite kako odmah ova strana deluje nekako mršavije. Isto radim i na drugoj, ne preterujem sa količinom proizvoda, jer leti nikad ne izgleda dobro puno šminke, pogotovo kada sunce upekne, jer se nekako sve dodatno istakne. Tek toliko da damo malkice konture s obe strane
Isto ovo koristite ukoliko želite i na deo ispod brade. Malo da učinimo i taj podbradak mršavijim, odnosno manje naglašenim, pogotovo ukoliko vam je taj deo naglašen. I na najistaknutiji ovde deo čela, jer biste tu prirodno i pocrneli. Dakle, prosto poštujemo kako smo pocrneli, ali malo naglašavamo neke konture dodatno i sklanjamo flekice. I kao poslednji korak koji radim pre nego što ublažim svaku flekicu koja mi smeta, jeste da vrlo često, pogotovo kad sam flekava i kada imam potrebe za dodatnim prekrivanjem, iskoristim malo krem rumenila. Krem rumenilo leti volim iz više razloga. Prvo je što delujem nekako hidriranije i blistavije. Drugo je što mi se nekako lako nanosi, samo ga malkice razmažem i utopkam. I ukoliko koristim istu četkicu kojom sam nanosila i highlighter i tečni puder, nekako mi se sve boje skroz stope. Tako da ja malu količinu ovog rumenila stavljam na najistaknuti deo jagodica. Ovo je Yves Saint Laurent ili kako god da se već čita. I prosto sa ovom istom četkicom samo utapkavam na ovaj najistaknutiji deo jagodice. Malo vidite sam prišla centru lica, što inače ne radim, ali za taj neki efekat svežine ću malo onako šire razneti ovo rumenilo, jer sam inače dosta tamna, pa prosto da, eto, da svežinu čitavom licu. I to je to. Naredna stvar koju radim jeste da ću sa ovim korektorom koji je ostao, i to je moj savjet, uvek korektor, ne bronzer, osim ako sad imate neku ogromnu paletu, uvek tečni puder, ne korektor, osim ukoliko imate veliku paletu korektora pa imate sve nijanse, sa njom se vratite na sve delove gde su flekice i dodatnim slojem tečnog pudera ih kamuflirate. Dakle, samo laganim tapkanjem ovom četkicom. Ko još nije kupio ovu četkicu, verujte, moja najtoplija preporuka je da to uradite. Dakle, ovde malo, što sam skinula malo više kože, pa mi je ostala flekica na nekim delovima. Kad se osunčala ta flekica od skidanja kože, kad se ta koža mlada osunčala, ona je ostala u flekici nekoj. Tako da vodite računa kad skidate nausnice, posebno pred izlaganje suncu. I prosto svuda gde vidite flekicu, tupnete malo sa ovom četkicom da ublažite fleku. I to je u suštini to. Dakle, ostavljamo preplanulost da bude takva kakva jeste, ali naglašavamo konture, naglašavamo svežinu. Moja topla preporuka su stvarno svi ovi proizvodi, jer nekako ostavljaju da lice izgleda prirodno i blistavo. Nisu skupi, dobro, ovaj je malo skuplji, ovo tečno rumenilo, ali verujem da ima i mnogo jeftinijih opcija. NYX ima lepa tečna, odnosno lepa krem rumenila koja su jeftinija od ovog i tako dalje, tako da možete ih pronaći u različitim brendovima. Možete malo karmina nekog u adekvatnoj boji staviti, prosto ne mora da bude čak ni samo rumenilo, ali nekako ovaj highlighter daje tu neku lepu, svežu blistavost. Možete ga upotrebiti na 1001 način, tako da su svi proizvodi više namenski, a opet nekako ostaje blistav ten. Tako da to je to nešto što se tiče saveta. Isprobajte, jer verujem da kada se na ovaj način šminkate nakon letovanja, duže delujete preplanulo, duže delujete sveže, a lepo se kamufliraju neke posledice crnjenja kao što su fleke i kao što je taj gubitak konture kada delujete samo kao jedno prazno crno platno. Eto, to bi bilo to i uskoro stiže i novi video sa nekim novim temama. Ako vam se dopada, lajkujte, subscribeujte se, podelite s nekim i molim vas pišite mi u komentarima šta vas još zanima, prosto dajte mi neke naredne inspiracije za video da odgovorim na neka vaša pitanja u onome što budem snimala u narednom periodu. Vidimo se, ćao!